Ćao svima i dobrodošli na Divine Sparks 108 inspirativni kanal, YouTube i Instagram. I današnji video, kao što možete da čujete, je na srpskom jeziku iz razloga toga što ga posvećujem svojim najmlađim članovima porodice, najbliže Kalini, Luki i Dunji, a takođe i svima vama koji volite inspirativne stvari i koji volite poučne priče. Pa da počnemo. Današnja priča koju ću vam ispričati zove se Priča o dva kamena. Jednom davno, pre mnogo vekova, živeo jedan vajar, umetnik, i imao je dva kamena. Na izgled potpuno obična. I jedan dan je odlučio da od jednog kamena napravi neku skulpturu, umetničko delo. I krenuo je da radi na kamenu koji je odabrao, da ga oblikuje, vaja, lupa čekićem, krpi, rastura, šta sve ne. Međutim, kamen se opirao, kamen je vrištao, govorio je ne, teško mi je, boli me, au, plakao je. I onda jedan vajar je odustao od njega i svoju pažnju preusmerio na drugi kamen, koji je onako bio malo više otvoreniji, nije se bunio i prosto je verovao u taj proces kreativni koji je vajar imao i u svoj put za njega. I tako malo po malo, kako je vajar radio na tom kamenu, od kamena je nastala jedna prelepa velika skulptura, visoka 5 metara, 17 santimetara, koja se danas nalazi u Firenci, u Italiji, i zove se David, a umetnik je Michelangelo. I ovaj drugi kamen, odnosno od ovog drugog kamena koji se opirao, umetnik je napravio jednu običnu ploču i stavio ga ispod Davida. I tako razni ljudi su dolazili iz različitih delova sveta, da se slikaju, da posete skulpturu. Knjige su pisane. I onda prosto ovaj kamen koji je bio ispod Davida pita skulpturu, pa kako to da sad si ti toliko ogroman, da svi dolaze širom sveta, ceo svet dolazi da te vidi, da se slika s tobom, wow, a mene niko živi ne primećuje, ja ne postojim, mizerija. Strašno. Ali skulptura njemu kaže, pa tebe je prvo vajar odabrao da od tebe napravi svetsko umetničko delo. Ali ti, šta si radio? Plako si, vrišto si, opirao si se, nisi verovao u sebe, nisi verovao u proces. I zato sada, dragi moj prijatelju, ljudi stoje na tebi, a dive se mene.